Od bitke za izborne rezultate, priznavanje ili osporavanje, u senci su ostale neke nejasnoće i dileme. Jedna je, recimo, zašto je takozvana desnica, uključujući, kako voli da kaže moj prijatelj Ostojić, koje je blago podržavala Moskva, ostala ispod cenzusa. I ona koju je blago podržala Moskva. Znaš ono slikanje? Znam, ajde. Zašto je SPS dobio skoro duplo manje glasova nego prošlog proleća? Kako je mi iz naroda sa... Mi glas iz naroda. Tako je. Dobro. Sa veoma gledane emisije aktuelnosti televizije sa nacionalnom frekvencom sleteo na birački listić i odleteo preko cenzusa. E, ova i još mnoga druga pitanja. Pitaćemo Vladimira Đukanovića, člana predsjedništva Srpske napredne stranke, pobednika na izborima, i Zorana Vuletića iz Srbije na zapadu, koji se našao na začelju tabela. Bez podrške iz Moskve. Dobro, samo su jedni imali otvoren. Pre svega, dobar dan. Ja sam inače pratio njihovu kampanju, što po društvenim mrežama. Oni su makar kandidovali ljudi neku politiku. I to, ne, ali to je stvarno tako. Misliš program i neku politiku? Program i neku politiku, sad dobili su poverenje kako su dobili, ali to bila neka politika. Znači, to moram da kažem. Ovi, stvarno, većinski deo naše konkurencije ne kandidovao nikakvu politiku. Pa to je zato što oni vole da kažu da su oni alternativa vama, a ovi nedavači Kosova, neuvođenja sankcija i tako dalje, oni su samo vama konkurencija. Kako se upotrebi izraz nedavači? Čak kad pogledate neki intelektualni nivo i opšte kad vidite i tu neku strukturu, oni su imali daleko kvalitetnije ljude nego na ovim drugim mestima. Ajde da počnemo od pobednika. Kako ste preživali ovaj rezultat? Pa nisam ja, ja znam pre svega gde živim, dobro poznajem društvo u kome tražim podršku za ovakvu politiku i ovakve stavove, tako da ne mogu da kažem da nisam razočaran rezultatom, ali iskreno bio bih mnogo više razočaran da sam imao pravu priliku da suočim svoje stavove na mestima na kojima je to potrebno, na mestima gde se nalazi publika koja bi mogla da razume stav Srbija na zapadu i potrebu prihvatanja evropskog plana za Kosovo, i da ne nabrajam, bit će prilike kasnije. To su pre svega mediji United grupe, jer u našem medijskom sistemu koji je kartelizovan, gde imate sa jedne strane nacionalne frekvencije koje su propagandna platforma Srpske napredne stranke i tog stava, mainstream koji vodi ovu državu 10-12 godina, i sa druge strane imamo ovaj drugi koji je monopolizovao samo za jednu listu, kako ste ispravno rekli, konkurentima Vučiću, a ne alternativnoj politici koja bi morala da bude podržana sa tih medija ukoliko zaista vide Srbiju u Evropskoj uniji ikada. Prema tome, da sam imao priliku da se predstavim, ne ja samo, nego svi ovi ljudi, naša kompletna lista, siguran sam da bi rezultat bio drugačiji. I sad evo postavljam retoričko pitanje o kome možemo pričamo. Šta bi bio veći problem za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku? Da je opozicija s takvim stavom, a mogla je preko tih medija na takav način da vodi kampanju, osvojila u ovoj skupštini, sada na ovoj, recimo 40, ne mora 60, 40 poslanika koji kažu hitno prihvatiti evropski plan za Kosovo, hitno dovesti mir u region i na autoput ka Evropskoj uniji. To bi bio problem za Vučića. On ovako nema problem sa njima. Ima problem oko toga da se prebrojavaju ko više voli građane Republike Srpske, ko više voli te birače, ko manje voli, ko ih mrzi, i da upadamo u tu vrstu besmislica. Pitanje za Đuku prvo. Da li grešim da je ta Srbija protiv nasilja krenula u kampanju, ono, Vučić glavni neprijatelj, i ovo je referendum za i protiv Vučića, a da ste vi očigledno radosno prihvatili tu strategiju i na kraju... Protivnika da greši, nemoj mu to osporavati, slobodno neka nastavi da greši, tako da to je bila njihova katastrofalna greška. I to je u kampanji bilo nešto što ih je... Pa dobro, nije. Osvojili su koliko su osvojili. Pa poštujem ja taj broj glasova koje su osvojili, ali složit ćete se, na republičkom nivou to je duplo manje od nas i više od duplo manje od nas. Tako da, to je strašna greška njihova bila. Naravno da smo dočekali zato što, znate, u dva navrata Aleksandar Vučić pobeđuje u prvom krugu. To se nikada nije dogodilo. I mi smo lepo rekli, ljudi,
ako ne budemo imali skupštinsku većinu, Aleksandar Vučić više neće biti predsjednik. Što svakako jeste jednim delom podstaklo građane da ipak nam daju onda poverenje, jer zašto bi menjali nešto što su dojuče glasali i što smatruju da je dobro. Tako da mislim da to jeste bila njihova greška. Hvala im na toj grešci. Ja mislim, gledajući sve ovo, inače ta priča o medijima i to je malo već više postalo bez veze, jer imate primjer Nestorovića koji objektivni da budemo i nije bio nešto mnogo prisutan, izuzimajući naravno što je imao u toj televiziji da vi govorite individualno, su njegovi ti kadrovi sa liste bili na... I to već godinu i po dana. Jeste, da, i onda su na taj način oni lično sticali određene simpatije, ali suštinski preko društvenih mreža je više vodio kampanju i došao do tog nekog cenzusa, što je meni jeste enigma, to jeste za proučavanje. Ali, kažem, mediji ko mediji, više pitanje koliko utiču, jer danas većina ljudi sve više se informiše alternativnim putem i putem društvenih mreža, podcasti danas polako sahranjuju gotovo sve živo i moram da priznam da će to u budući biti dominantna platforma za sve moguće kampanje. Ali ono što hoću da kažem, mislim da ovo sad što se trenutno dešava i to je onako pokušaj preživljavanja Dragana Đilasa i gospodina Šolaka, jer oni su svesni da su izgubili, oni znaju da su izgubili izbore, svima je to više nego očigledno, to čak i Miloš Jovanović im kaže, ljudi, izgubili ste izbore, ali teško je sad to priznati da bi opstali na političkoj sceni, jer svi ostali podnose ostavke. Oni jedini ne podnose ostavke, ne žele da podnesu, žele da budu dalje aktuelni, žele da budu na političkoj sceni, žele da United Media opstane, u smislu finansijskom, da postoji kao preduzeće. E onda oni radi i pravi ovaj cirkus i čitav cirkus je zbog toga. I sve ovo što se sada trenutno dešava ispred Skupštine je upravo zbog toga. I onda radikalizuju te anarcho-studente, koji inače, mislim, studenti su, ali kad bi, možda jesu studenti, ali ne mogu predstavljaju sve studente, nego to je jedna anarcho-grupa, sad su prerasli ono borba, tako se zovu. Vidite, crno-crvenim logovima. Da, promenili. Znači, potpuno jedna anarhistična grupa, pripadaju Antifi kao pokretu i slično, i vrlo su agresivni. Ekstremni levičari, hoću da je. Upravo to. Znači, i oni sad to rade, što rade, mislim da je to jako loše, da je to ružno za ovu zemlju, ali kaže, to je pokušaj njihovog opstanka na političkoj sceni i biznis sceni, zato što je njima to prioritetno, jer tu listu su i formirali radi biznisa, da bi United Media imala veći ekonomski prostori i da bi reklamni prostor imali veći. I ono što samo prosto moram da završim, njima sad kad bi neko dao evo N1 nacionalna frekvencija, oni bi prestali se baviti politikom. Znači oni bi ljudi jednostavno rekli, nas više to ne interesuje, mi imamo, dobili smo šta smo hteli i to je to. Doći ćemo mi do ove sadašnje situacije, nego samo oko... Tu nema politike, to je suština. Tako je, oko ovoga referendumske atmosfere koja je potopila sve drugi, odnosno prirodno ne odgovara drugima, je li tako? Manjima. Ne, ja mislim da ne odgovara nikoma. Posebno ne odgovara budućnosti Srbije. Odgovaralo je dvema najvećim listama. Ne, odgovaralo je njima i oni su zadovoljni očigledno tim rezultatima. Ja govorim da široj zajednici našoj to apsolutno ne odgovara. Zato što ne postoji rasprava o politici. Ja sam pokušao, nisam uspeo u ovoj kampanji da nametnem temu i da se mi prebrojimo ko je za prihvatanje evropskog plana za Kosovo, ko nije. To bi bila prava vododelnica i međa oko koje treba da se raspravlja ovde. I onda ja bih pitao sad Đukanovića, jel ste vi prihvatili plan ili niste? Nemojte da prihvatate usmenu u Briselu ovde, kažete da niste. Nije to švedski sto ovde, hoću ovo, hoću ono, ovo neću. Prema tome, o tome je trebalo opozicija da istera na čistac Vučića i SNS. Ali mi smo o tome hteli da razgovaramo, inače, mi smo o tome hteli da razgovaramo u kampanji, međutim, ajde, ova drugoplasirana lista je odbijala duele sa nama u ovaj tokom kampanje. Ne znam da li znate to. Mi smo imali nekoliko zakazanih televizijskih duela sa njima, a onda su oni u posljednjem momentu odbijali te duele i otkazivali emisije. Zato što nisu želeli da dođu da pričaju i da idu jedan na jedan. Samo su dolazili na RTS, onoj reč na reč. Tu su jedino dolazili. Ja sam imao recimo zakazan na jednoj drugoj televiziji sa gospodinom Lazovićem televizijski duel. U posljednjem momentu oni otkazuju i rekao da neće da ide na televizijski duel. I izbegavali su da uopšte dođu da se učinu mišljenje. Ali nije nam sad to tema. Jeste tema, zašto smo o tome sve mogli pričati u kampanji. Nisam ja ovde zastupnik te liste. Drugo sam teo da te pitam. Deo opozicionih stranaka, TZV desnica, ova Kremaljska. Dobro. Da, drugo. Ko nije Kremaljska? Pa i u ovoj, što kažete, drugoj listi imate više od polovine koje kremaljska. Sad čekaj, oni su pokušali da tu temu nametnu kao glavnu temu, ovaj takozvani francusko-nemački plan, odnosno evropski plan.
i vidi kako su prošli. Pa nije problem, znači, kako su oni prošli. I ja mislim da je dobro što su... I ti si teo to da nametneš, pa vidi kako si prošao. Pa tako sam prošao. I onda šta možemo zaključimo, sem onog na početku što sam rekao. Da nije tema zato što imamo medijske kartele i zato što imamo političke interesne grupacije i zajednice koje se možda i među sobom dopunjuju i dogovaraju. Znači, izvinite, ako oni kao najveći, jedni i drugi, izbjegavaju te teme, o čemu onda oni diskutuju? O čemu oni diskutuju? O čemu oni raspravljaju i šta nude građanima? Nude to isto. Mi ne izbegamo, jedno čekamo da pričamo o tome. A evo, recite već. Mi jedno čekamo da pričamo o tome, ali nismo imali s kim, ljudi su htjeli idu do dele. Jel sam ja dovoljno dostojanstven da možemo o tome pričati? Nije sporno, možemo uvijek da pričamo o tome. Da li ste prihvatili plan ili niste? Koji plan? Srpska napredna stranka, da li prihvata zapadni plan koji je postao deo poglavlja 30? Prvo, dobro ste, vi ste jedini koji je rekao ispravno, to nije nikakav francusko-nemački plan, to je plan Evropske unije. Tako je, zapadna čitavog. I to zemalja koje nisu priznali zavisnost Kosova. Ne, ne, da li ga prihvatate ili ne? Ne, nismo ga prihvatili, prihvatili smo da o njemu razgovaramo. E, tako. I to je to, i to je suština, ali usmeno, a inače ne možete ništa da prihvatite, mora dobiti verifikaciju u parlamentu. To su besmisle, pa kažem otvoreno. To je odgovor koji vas izjednačava sa celom scenom ostatka politike. Znači, prihvatili smo samo da razgovaramo, igra se utakmica, kako će biti finalno rešenje? Pa nema rešenja, to je postalo deo poglavlja 35. Pa dobro, na kraju postalo, čekajte, znači, ajmo sad da budemo i tu krajnje otvoreni. Bude li uslov da oni moraju da budu ujedinjenim nacijom, pa nećemo to prihvatiti, kraj priče. Znači, vi ste protiv Evropske unije. Ne radi se da smo protiv, očigledno Evropska unija protiv da mi uđemo tamo. Ne, ne, nije tačno. Znači, to je suština. Ne, ne, vi ste protiv. To treba konstatovati da građani znaju. Može i drugačije da se tumači. Možda Evropska unija hoće da ohrabri Srbiju da odustane od Evropske unije. Ne, nije tačno, ne možemo da analizujemo to. Ja ne volim kad imamo crno-belu situaciju. Znači, idemo da razgovaramo. Pa ja znam, vi volite sive situacije najviše, ali i to ste se dokazali. Složit ćemo se da u diplomatiji su takve situacije najbolje. Znači, mi hoćemo da razgovaramo. Mi, naravno, smo svesni da moramo sa kosovskim Albancima da nađemo nekada neko rešenje. Možete živjeti čitav život u konfliktu, to nije baš normalno. Znači, morate da pronađete neko rešenje, ali da nas neko uslovlja na komada teritoriju, da mi dolazimo u situaciji da nas neko tera da kršimo ustav ili takve stvari, to ne dolazi u obzir. Možemo svemu da pričamo. A ne možemo baš da pričamo da nas tako ucenjujete, uslovljate, na kraj kraja, pa dobro, okej, nećete nas u Evropskoj uniji, prihvatamo to što nećete i to je to. Čekajte, samo... A gotovi su izbori? Ne, ovo je važno. Ne, ne, slažem se, ali... A dobar čovjek dobio sad šansu. A ulazimo u novu kampanju. Ulazimo u nove izbore. Ne, ali meni je drago da razgovaram baš sa Đukanovićem, zaista. I hvala na ovoj prilici. Zato što mislim da je važno... A uvek ste imali ovde priliku da razgovarate, nemojte tako. Vas izdvajam iz ovih kartela vaše televizije. Mada su ih svrstali u kartela. Da li ste vi u okviru konsenzusa, ja ga zovem nacionalistički, nisu vam smetali ni Tadić, ni Đilas, ni Jeremić, ni Koštunica 2006. Podržali ste ih sa njima, ste usvojili ustav. I preambulu ustavnu, je li tako bilo? Dobro, da. Srpska radikalna stranka, svi ste bili. Usvojili ste sve kosovske rezolucije. U okviru jedne od tih rezolucija i besmislenu vojnu neutralnost. Usvojili ste zajednički... Besmisleno, vidite da dobro funkcioniše. Usvojili ste zajedno, svi zajedno, zakon kojim ste poklonili praktično energetski sektor Rusiji za tobože čuvanje celovitosti Srbije. Svi ste to uradili zajedno, još 2006. 7. 8. I sada glumatate ovde nekakve političke razlike, borite se, ja ne znam oko čega. Znači, zato je potrebno građanima u kampanji, a i mimo kampanja, između kampanja, da se mediji otvore, da dobijete ovakva pitanja, da razjasnite zašto ste Srbiju postavili formalno. Građani to znaju jer su neke partije omanule, da tako kažem. Ne, građani to ne znaju. Na nekim primjerima koje vi govorite. Građani to ne znaju zato što građani osjećaju samo loše posledice tih odluka, ali im niko nije objasnio zašto su... Niko im nije objasnio šta je uzio. Milorade, znate na koga vi mislite, ali to niste u pravu. Ja sam samo mogu da pitam, gospodine Vulića, vi tvrdite da su, ne znam, Đilas, Tadić, da su oni proruski nastrojeni. E, su poklonili, kažete, ni s Rusima. Naravno. E, dobro, da budemo načisto. Znači, to su proruski političari. Oni su prihvatili vašu politiku, nažalost. Mi smo tada bili opozicija,
ono što je bilo dobro za državu, što smo smatrali da je dobro za državu, na to smo prihvatili, recimo, Ustav Republike Srbije, da budemo krajnje iskreni, tada je Demokratska stranka opstruirala donošenje tog novog ustava i namerno je pozivala svoje birače. Pa dva dana je moralo se glasa, pa čak su morali patrijarha da pozovu da i on glasa. Znači, morali su on da se izbaci iz biračkog spiska. Između ostalog, to je bilo zaista onako degutantno, da ne ulazim sve u to, ali neke stvari koje su dobre bile za državu, svakako da smo prihvatili. E, to je suština. Znači, vi smatrate da to bilo dobro, to mene odvaja od svih vas zajedno. Da li je bilo dobro način kako su prodali naftnu industriju Srbije? Ne, nije bilo dobro. I sigurno je mogla mnogo veća cena da se postigne, ali Tadiću se tada žurilo pobedi na predsjedničkim izborima. Idemo da se vratimo u sadašnjost. Kako odavde, kako ti gledaš, znamo kako gleda SNS, kako ti gledaš na osporavanje rezultata izbora? Pa to je toliko očigledno. Znači, kao što vidite, ja sam vrlo kritičan i prema ovim ljudima koji vode te proteste u političkom smislu. Ali ja ne mogu da osporavam ono što vidim svojim sopstvenim očima. Znači, mi imamo unazad godinu dana, polovina opština je raspisana izbore, polovina nije. I preseljavaju se sa jedne opštine u drugu, pa ih kasnije vraćaju da glasaju u onim za sledeću godinu gdje planiraju izbore. A kako onda razlika u biračkom spisku samo 13.000? Ma nisu besmislice uopšte, uhvaćeni su na delu kako preseljavaju ljudi iz Čačka u Kraljevo, pa planiraju iz Kraljeva da ih vrate u Čačak. Sve u redu, ali kako u biračkom spisku ove godine 12.750 više nego pre godinu i po dana? Centralni birački spisak, kako možete razlikuje? Pogledajte svaki ponaosob spisak, da li je bila razlika u Čačku, da li u Kraljevu i kako se to nalazi. Slobodno, ja bih baš volio da se pogledajte to, a ne da gledaš centralni spisak koji je jedinstven. I onda naravno da će takva cifra da bude s kojom može Ana Brnabić da manipuliše. Govorimo o beogradskom spisku. Govorimo o spisku za lokalni izbor u gradu Beogradu. On se razlikuje 13.000 u odnosu na 12.900. Pa je li 13.000 malo? Pa i prethodnih godina se razlikovalo 6-7 između 2008. Sad reče Čučko. Uzeste mi reči s ustane. Između 2008. 57.000 ljudi su doveli. 2012. To je rekao Čučković malo. 57.000 ljudi su doveli za te 4 godine. Da se 57.000 se povećao spisak za lokalni izbor. Pa zbog migracija, zbog toga što se preseljavaju ljudi za 10 godina ili koliko. Ne razumeš. Nemojte da mi objašnjavate ono što je ceo svet video, što su ljudi priznali, što dolaze ovi iz Republike Srpske. Pogledajte, ta izjava, i to je Čučković, čuo sam kad je rekao, počinje da citira predsjednika Vučića, pa se i on izvinjava građanima Republike Srpske. A zašto im se izvinjava? Zašto im se izvinjava? Znači, u tom ciničnom izvinjenju građanima Republike Srpske je zaista i za te izjave sva politika Srpske radikalne stranke i Milošević iz 90-ih unižavaju Bosnu i time što daju pravo na takav način da Republika Srpska utiče ovde na izbore, izdvajaju Republiku Srpsku iz Bosne i Hercegovine. Ta politika je najotrovnija. Ta politika nas uništava. Kako to ne kažete Hrvatskoj da imate posebnu izbornu jedinicu u Bosni i Hercegovine koja glasa na hrvatskim izborima? Pustite vi Hrvatsku, ja pričam o Srbiji. A kako oni imaju pravo, a da nemaju pravo Srbije iz Republike Srpske? Ja hoću da kažem da iza tog izvinjenja stoji politika Šešelja, Miloševića, Dačića. To je vrednostni sud. Ajde da se vratimo. To ne mogu da se složim. Samo zbog jedne činjenice. Ponoš je priznao, bilo u novinama, da su oni organizovali arenu, da su oni krivi za to i tako dalje. Kako to ocenjujete? Ko organizovao arenu? Ponoš. Da, otvoreno rekao da je doveo jarane iz Rogatice koji su glumili statiste. Dajte komentar i na to. Evo daću. Znači, dajem komentar. Ako je zaista tako rekao, ja to nisam video, ne bi meni mnogo iznenadilo ono oduševljen Ratko Mladićem bio kad je krenuo kampanju. Ali volim da glasa na hrvatskim izborima. Pa tako da hoću da kažem da mu se često i omakne neka glupost govori. A ovo mu se omaklo. Ako je tačno da je rekao. Ja se izvinjam, ali juče lep primjer dala Ana Brnabić kada Olja Bećković nagovara Đorđa Vukadinovića. Dakle, ajde, prijavi se u Beogradu da glasaš, da pojačaš Đilasovu listu, nemoj u Novom Sadu više da budiš. Znači, to valjda ne smeta, to je valjda sasvim okej i u redu. Znači, priča o unutrašnjim migracijama je potpuno sumanuta i besmislena. Reći vam zašto. Zato što ja sam bio član Republičke izborne komisije ranije, znam kako to funkcioniš. Vama se dostavi konačan spisak birača nekoliko dana pred izbore. I svi članovi RIK-a imaju pravo i pre toga i kad god hoće da imaju uvid u birački spisak i da sve pogledaju, sagledaju, šta god hoće. Oni su svi glasali za taj broj birača.
Govorim i o članovima opozicije. Znači, svi su u Republičkoj izbornoj komisiji, u gradskoj, u pokrajinskoj, glasali za konačan broj birača. To zaključeno. Zaključeno, tako. Prema tome, ja ne znam šta se buni. Mogli su kad god su htjeli, mogu i danas da provere birački spisak. Apsolutno je to javno dostupan dokument preko sajta ministarstva. Ali već im je to dozvoljeno. Ma sve, ba naravno, možda vidite kad je ko se upisao, ma uopšte to je potpuno irelevantno. Vi kad dođete na biračko mesto, donesete ličnu kartu, vi ako ste upisani u birački spisak, ne može niko da onemogući da glasate. I ne možete vi na biračko mesto da pokradete jednu kutiju, da drugu ne pokradete, mislim. Pa to je nenormalno šta se priča. Ali to nije niko ni negirao. Znači, negira se... Pa šta se prijavljivali su ljude po opštinama beogradskim kako bi mogućili... To znači oni ulaze u birački spisak. Ulaze, tako je. I raste broj birača. Čekajte, i vama je to normalno da neko preseljava ljude unazad godinu dana kako bi oni mogli da ostvare svoje pravo. Ja vas samo pitam, kako je samo da 12.000 ljudi? Imaju ličnu kartu, tu su normalno da će glasaju. Tako je. Kada pričamo samo o tom trenutku, da. Ali je problem što su ti ljudi preseljavani fiktivno. Pa kako Borko Stefanović glasa prijavljen u Novom Sadu, glasa na Vračaru? Kako to? Koji Borko Stefanović? Kako to? Ja znam, možda ima ugovor o stanovanju neki nešto. Ovaj koji neće dođu u emisiju. Ja samo lepo, kako može samo 12.000 ljudi onda, pa to je na nivou statističke greške, to bi značilo da svih 12.000 ljudi glasa za nas. I to kad pominjete Borka Stefanovića, možda vi znate bolje od mene kako on to glasa. Pa ne znam, ja vas pitam. Koje ste mu godine ono za 24 sata u Krštenici promenili ime iz Borislavu Borku? Pa ne znam, to pitajte njega. Pa ja vas pitam. On je sam otišao da promeni ime. On to bez vas nije mogo da uradi. Jel može neko za 24 sata da promeni svoje ime i prezime, dobije nova dokumenta i da podnese ovaj ponovo za glasanje? Pitajte njega kako je to uspio. Našao je vezu, verovatno. Pa našao kako je se ne znam. Ja samo da kažem da je nemoguće. Ako je samo 12.000 ljudi godišnje u Beogradu upisano, to je nešto što je prirodno, što je tolika migracija. Ja vam kažem, od 2008. do 2012. 57.000 ljudi su u Beogradu upisali kao birači. Ja mislim da su Bosanci tada ubačeni u spisak i do sad su bili spavači. Ukupno, da znaju ljudi iz Republike Srpske, 170.000 ljudi iz Republike Srpske ima državljanstvo. Dobro. A od toga glasa nekih 12.000 može da glasa u Srbiji, od toga iskoristimo nekih 5-6.000 pravo u novim izborima. Znači, nemojmo da pričamo besmisleno. I ne svi u Beogradu. Oni su tresnuli priču 40.000 ljudi iz Republike Srpske. Ljudi, to morate 800 autobusa da dove. Pa kako mislite da to neko izvede? Kako sa suludom? Čim je Ponoš, ne bi on to rekao ovako što vi kažete. Ne, i hoću još nešto da kažem. Vi ste imali ranije HDZ to ovde organizovao. Janko Veselinović je vodio ljude, svoje sunarodnike, ne znam, iz krajine kojima je obećao da će glasati za HDZ, vodio autobuse da glasaju po krajini. Pa kako to tada nije smetalo? Kako ne smeta kada i odavde ljudi idu isto glasuju na nekim hrvatskim izborima? A recite mi, jeste li vodili aktivno ljude tako i u Crnoj Gori da glasuju, koliko ja znam? Ma mi, što se nas tiče, da, naravno ćemo pomoći našem narodu u Crnoj Gori i naći ćemo birače. Vodili ste na isti način, ste radili u Crnoj Gori što ste i ovdje. Apsolutno, što se nas tiče, mi ćemo uvek pomoći ljudima i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori da pobedi prosrpska pravo da glasu u Crnoj Gori, naravno da smo pomogli. Iz Republike Srpske odavde. Naravno da smo pomogli. Znači, to je bio metod koji ste utrenirali na Crnoj Gori, sad radite u Srbiji. Apsolutno, apsolutno tačno da svi ljudi koji imaju, i to je skandalozno da na referendumu u Crnoj Gori ti ljudi nisu imali pravo da glasaju, a inače su 200 i nešto hiljada ih ima ovde, oduzujem i Milo Đukanović pravo da glasaju. Ne, najbolje da ih vi ovde odavljaju. Takaj im je zakon o državljanstvu. Menjati da ljudi koji su iz Crne Gore imaju mogućnost da imaju crnogorsko i srpsko državljanstvo. E, sad ću vam reći zašto ova opozicija koja vodi... A da imaju i prebivalište. Što se nas tiče... Ovako ti si pravnik. Da, i možeš da imaš dva prebivalište, niko ti brani to. Možeš da imaš prebivalište u Srbiji, možda imaš i u Crnoj Gori. A zna se gde je prebivalište. Državljanstvo nije uslov da bi mogo da glasaš, nego je prebivalište. Ne, prebivalište koje će za lokalne izbore. Državljanstvo možeš da imaš i da recimo se prijaviš da glasaš u konzulatu Hercegovine. Tako je, ali oni su glasali ovde, nisu u konzulatu glasali. Jesu, zato što imaju ličnu kartu, neko je dobio ličnu kartu, kupio nekretninu ili se prijavio kod nekoga vlasnika stana koji ga je prijavio i kaže da, možeš da budeš, ti si ovde kod mene prijavljen i može da glasa. Znači, prosto zakon to ne... Pogledajte, Zorane, šta je... I svi su ti zakoni doneti u vreme ove gospode koja se sada bune. Znači, 2003. doneta je zakon o dvojnom državljanstvu. Tako, evo sad ću ja još da vam dam potporu da ste isti. Da ne odemo na Crnu Goru, doćemo i do Slovenije. Reću potporu da ste isti. Zbog te neprincipijelnosti
kada je tom delu opozicije koji danas ovo vodi proteste, s pravom vode proteste, potpuno su u pravu i ja zahtevam zajedno s njima se ponište izbori republički i lokalni. Znači, to je jedna stvar. Ali druga stvar, nije im smetalo tada ovo što Đukanovića sam pitao i on lepo čovjek kaže, da, naravno da jesmo, vodili ljude u Crnu Goru da glasaju, oslobađali Nikšić, organizovano sve to radili, tada im nije smetalo. Znači, ne može se kritikovati Vučić za politiku samo unutar Srbije. Centralna Vučićeva politika je regionalna politika. On odatle crpi najveću moć. A šta je centralna politika opozicije Vučića? Ta postav kada je on predsjednik svih Srba. Svih Srba, a ne države Srbije. Šta je centralna politika opozicije? Samo sekund. Hoću da kažem da ta politika... Milioni i oko 800.000 glasova. Što se nas tiče, ako je Vučić... Ne može se pobediti Vučića da se ne pobedi njegova politika. A da bi se pobedila njegova politika, ona mora se pobedi i prema Crnoj Gori, i prema Bosni, i prema Kosovu. Ako nas neko optužuje da je Vučić kriv za pad Mila Đukanovića, ja tu optužbu sa radošću prihvatam. I Bogu hvala ako jeste tako bilo i čestitam Vučiću na tome što jednog antisrpskog političara pomerio. Ja Vučiću pružam ruku, ako je to tačno. Ne optužbu, ti ne prihvataš optužbu, nego zasluge. Pa zasluge, super. Kamo lepe sreće da je to tako. Ali priznao vam je to i zeleno-levi front. To vam i oni priznaju. Kako je politika opozicije da traži od evropskih institucija, evropskih komisija, čuda, da sad ne nabrajam, da se ponište, da ne priznaju nikakve izbore. Kakve oni imaju veze s našim izborima? Pozvani su da... Pa kako nemaju... Pa ja su pozvani, Milorade. Čekaj, nisu napisali nigde ni opcija na ovog Šridera, kako se zove? Pa nisu... Šrider i ova... Nisu došli ilegalno, pozvala ih vlada. Samo nisu ni jednu primetku, neki zapisnik stavili. Lepo, lepo neka... Evo, pitali ste me, dajte da govorim. Znači, lepo neka Srbija proglasi da odustaje od Evropske unije, da ne želi da ide tamo i mi više nećemo imati takve razgovore i primedbe iz Evropske unije. Ali ako hoćeš da se priključiš uređenom klubu gde tamo nije dozvoljeno da se preseljavaju iz Linca u Beč ljudi da bi glasali pa se vrate u Linc, posle toga, e to tako ne može jedna država da radi da bi ušla u Evropsku uniju. Dobro, koja je to zemlja? Koja je to zemlja, Vuletić, evo važi za vas. Koja je vršila najveći pritisak, što je Vučić rekao i što će tek obelodaniti, a mi svi znamo. Očigledno je mislio na Nemačku, ne znam na koga drugog mogu da pomisli. Dobro, i kako, na koji način? Ja, meni je drago što Nemačka to radi. Imate te informacije, to građani vole da čuju. Meni je drago što iz Evrope napokon stiže zaista jedan realan izveštaj koji je konstatovao naše stanje. Iz Evrope ne stiže apsolutno ništa, čak su stigle čestitke. Evo i Makron je čestitao. Makron je među prvima, kaže. Znači, ne znam šta, stiže od pojedinih evroparlamentaraca. Dobro. Neretko korumpiranih, prilično. Pa zašto ćete da ponovite beogradski izbor? I neretko levičarski nastrojeni i ekstremistički nastrojeni kao i Zeleni. Dobro. I to su ljudi koji, eventualno sada Šizernim, nije uspeo plan da ovde oslabe Srbiju. Ali zašto ponavljate beogradski izbore? Zašto ćete da ponovite beogradski izbore? Odakle vam ideja ta? Polako, čekajte. Vidi se iz aviona da ćete da ponoviti. Vidi se iz aviona. Videlo se iz aviona da će možda Srbija protiv nasilja pobedi u Beogradu, pa su izgubili. Ne, ne, pustite vi Srbiju protiv nasilja. Pustite. Nego recite zašto će u maju da budu ponovo gradski izbor. Ajte polako. Pa zato što ne može da se sastavi gradska vlast. Nemojte da trčite pred rudom. Vidimo da li će možda bude većina. Možda bude već... Možda neko iz Srbije protiv nasilja, kaže, mi uvažavamo po politiku gospodina Vučića, poćemo da... Možda. Pa ko zna, pa možda... Ne, Vučić, Šapića. Možda. Kako god. Znači, ljudi, pustite da se konstituiše... Jedino ako se seti ranih radova, kad ste zajedno sve radili. Pustite da se konstituiše Skupština grada. Ja ću samo ovo da kažem. Nijednu jedinu primetbu gospoda iz Evropske unije koja su bila ovdje posmatrala nisu dala. Nijedan, nigde nije u zapisnik. Pokušamo da urušamo stabilnost. A sad ću vam reći zašto. A relevantni nisu ti pojedinačni. U kojim medijima daju intervjuje? To je vrlo važno. Ona izveštaj. Daju oni medijima koji... Pošto ste govorili o onim kartelima i kartelima. Izveštaj OEPS-a će biti... Pa zašto ih ne pusti RTS? Zašto je važno? Evo ja bih samo ovo želao da pokažem ljudima. Ovo je dnevni list danas njihov portal. U 8:15, 20:15 na dan izbore. Kaže ovako, izbori uživo zatvorena biračka mesta do 19:00, glasilo 55,9%. Srbija protiv nasilja proglasila pobedu u Beogradu. U 20:15, to je portal danas. A ja nisam čuo da su baš tada proglasili. Pa ne, to je danas objavio. I oni su u to verovali. Do momenta... Oni citiraju Srbiju protiv nasilja, ali nisu oni tada proglasili. Oni su u to verovali. Piše. I da je ostalo slučajno da su pobedili, reč ne bi rekli u izborima. E kad su shvatili da su izgubili,
i da ipak nije baš to tako, e onda su počeli sa pričom o krađi. I to je licemerje koje je najgore na svetu. Ali to uopšte nije važno šta je objavio danas, šta su oni objavili. Samo je važno da li je bilo regularno ili ne. Apsolutno regularno, nikad čisti, nikad bolji izbori bili. Samo je to važno. A koga briga šta je objavio Stefanović, Đukanović, Vuletić ili bilo ko? Pa ja vam kažem da reč ne bi rekli o nikakvoj neregularnosti jer su dobili u Beogradu. Ako su izbori bili pošteni, hoće li biti provereno ono što se smatra? Ma slobodno ih proveravaju šta god žele. Ma nemamo nikakav problem. Kako je moguće proveriti bazu MUP-a o prebivalištima? A šta da provere u bazi MUP-a o prebivalištima? To su mogli i sve ovo vreme da rade. Ne znam šta ko će proveravaju. Pa imate svedočenje ljudi koji uživo govore i daju izjave što iz neznanja, što iz toga da se pohvale kako su dolazili, kako su ih odveli iz arene, jednog u Zemun, jednog na Zvezdaru, jednog na Vračar. Čovek ima prebivalište, a ne zna gde mu je prebivalište, ne zna gde živi, ne zna gde mu je biračko mesto, vodi ga neko iz arene i onda ovde objašnjavate sve bilo u redu. To nije sporno. Pa sporno je, to je najspornije. Koliko ih je? Pa neka je jedan nevalja proces. Priznajte da nevalja proces. Da li ih je 40.000 ili jedan proces nije dobro? Zašto su ovi, ta gospoda, doneli su takav zakon? Sva ova pravila... Ma zašto vi izvitoperujete zakon? Ma ne, izigravate zakon po svim pitanjima. Znači, ja ne znam zašto se ovi ljudi zalažu. Da li hoćete onda ovako, pošto sam čuo gospodina Marsenića, koji kaže da bi trebalo 6 meseci zabraniti nekom ko se negde preselio da ima pravo glasa. Tako je u Crnoj Gori. Ali, ljudi moji, kako vi znate kada će da budu izbori? Ovo su bili bareni. Ne. Onaj ko se doselio i dobio novo prebivalište. Kad god bili izbori. 6 meseci od tada. Jel hoćete to? Ne može da se kandiduje ni da glasa. Jel hoćete to? Evo, kandidujte to kao promenu zakona. Dobro. Znači, ljudi moji, to danas u zakonu ne postoji. Ja ne znam šta hoćete. Ma nemojte da samo skrećete temu. Ošto nije važno šta je ko rekao. Važno je šta se desilo. Šta će se desilo? Ne. Desilo se što se desilo. Ne znam šta se desilo. Nego, hoćemo li saznati šta se desilo i da li će se ova kriza rešiti time što ti tvrdiš da će biti ponovljeni izbori u Beogradu? Da, po mom mišljenju, nažalost, Srpska napredna stranka je dovoljno jaka institucionalno i dovoljno medijski pokrivena da će svičovati svoj poraz na uhvaćenoj toj prevari, na to da Nestorović eto neće da formira vlast ni sa kim i da ćemo zbog toga kao ići na vanredne izbore. Ovaj drugi deo opozicije će tumačiti to kao svoju neku pobedu iz protesta, što će dovesti do novih vanrednih izbora u Beogradu. I mi ćemo verovatno u maju zajedno sa redovnim izborima koji su za opštine imati ponovo beogradske izbore. Ja mislim da je to loše i mislim da građani moraju da shvate da ovde uopšte nije važno ko je šta objavio u 9 sati, u 9.15, pa je došao do naknadne pameti u 11, nego je važno da se konstatuje da se desila prevara. A prevara se desila, dovoljno je ponoviću. Jedan čovek koji dođe, ima prebivalište, ličnu kartu, ali ne zna gde mu je to adresa i ne zna gde je prebivalište i ne zna u kom je gradu čovek. Ti znaš da... Da li je u Novom Sadu ili u Beogradu. Ali po izvodnom zakonu... Neko je ovde treba da glasaš. Moraš dokazati, čak i da je tako, da je to uticalo na rezultat. Pa mislim, besmisleno. Pa gledajte, pa mi ovde imamo problem sa legitimitetom. Nije problem ako nema, ako nije dovoljan broj koji je uticao, ali ovdje kod nas, ali što se Beograda tiče, izvinite. Sa legalitetom, ali sa legitimitetom. Nema ni sa legalitetom, sve u skladu sa zakonom. Sa legitimitetom ima problem, jer u Beogradu se lomi na jedan mandat, 55-55, lomi se na jedan mandat, neki izborni rezultat. Ne lomi se ništa, znači to je jasno. Zato što dvere nisu ušli u parlament. Broj birača na nivou Beograda koji je porastu u odnosu na prošlu godinu na nivou statističke greške. Aman, ljudi, bre. O čemu pričate? To su besmislice. Apsolutne besmislice. Ja razumijem neko koji je izgubio, pa ima pravo se ljuti, može te stvari sve da ističe, ali sve je apsolutno urađeno u skladu sa zakonom. Sve su to oni mogli da proveravaju. Zašto nisu to radili, ne znam. Đukanoviću, hoćete li da mi kažete da vi nemate uticaj na doktora Nestorovića? Nikakav. Da, na njegove odbornike Srpska napredna stranka nema uticaj. Ma nikakav, apsolutno nikakav. Pa što da pitaš, ko ima veći uticaj na odbornike? Pušti ljude neka razgovaraju. Apsolutno. Pa po svim pitanjima su u saglasu. Znači ovako, što se tiče Skupštine grada Beograda... Nestorović hoće da duplira svoj rezultat, pa neće ni... Ajde, ajde ovako, sad ako bi gledao strogo stranački interes, znači strogo stranački interes, ne interes grada Beograda, stranički, pa je bi volao se ponovi izbori. Zašto ćemo dobiti nadpolovičnu većinu. I ubedljivo ćemo pobediti. A
Ali znate šta, prvo mora se konstituiše Skupština grada pa da se vidi da li ima većine, da li nema većine. Ako oni ostanu pri stavu da neće da ulaze u gradsku vlast, pa dobro, idemo na nove izbore. Ništa strašno. Pa kako neće? Evo, Nestorović vam je javno obećao. Je li vam obećao prekjuče? Šta? Samo u slučaju da bude nasilno rušenje države. Što se tiče da neko... Znači ovako, što se tiče da neko postavlja uslove, nama ne može. Mi imamo 49 odbornika i tu je kraj svake dalje priče. Ma ovo su uslovi koje ste vi ispunili u ovoj emisiji. Sačekajte da čujete, budite strpljivi. Da, za francusko-nemački plan, da. Tako je, čovek je lepo rekao prekjuče. Neka Srpska napredna stranka u Skupštini odbije francusko-nemački plan i imaju većinu u Beogradu. Izvolite. Pa ne znaš šta da odbijemo kad ništa još ne date. Ne, pa izvolite. Pa ne znaš šta da odbijemo kad ništa još... Pa zašto to ne uradite? Pa zato što nisu ni počeli razgovori. Imate 190... Imate... Koliko imate... Mi ne vodimo politiku... Ali nema Skupština Srbije. Pa konstituisat će se za 5 dana ako treba. Kako kad se traži ponavljanje... Nemamo taj sistem vođenja politike crno-belo, ljudi. Ne, ne, nije crno-belo. Čovjek je jasno rekao... Ne možete da stavljate interes glavnog grada iznad interesa država. 6 odbornika, mi 49 i mi postavljamo neke uslove. Znači, vi se folirate za razliku od njega. Znači, ako hoćete da uđete sa nama u gradsku vlast, može, ako nećete, ne morate, idemo na izbore. I kraj svake dalje priče. Znači, oni odbijaju da bi mogli da se vade i su uhvaćeni u prevari, pa se vade na Nestorovića. Pa čekaj, sad ga ti malo preteruješ. A šta ako oni kažu, hoćemo da naš bude gradonačelnik? Što bi mi to prihvatili? To je već drugi par rukava. Ja govorim i čovjek to nije rekao. On je politički nastupio. On je rekao, odbite plan, imate većinu. Pa to ne može se povežiti sa gradom. Može se povežiti. Može, može. Pogotovo što ih istero time na čistac. Kakve to veze ima sa izgradnjom metroa? Da javno kažu šta misle o tome. Rekao je čak i da se zabrani parada ponosa. Svašta je on rekao sa slovom Z. I to sam mu izašao u susret. Parada ponosa je zabranjena, koliko ja znam. Pusti ja, ako dođemo do parade ponosa, onda smo ga... Čekaj, da li, pitam obojicu, da li će nekakav putokaz za izlazak iz ove krize biti zvaničan izveštaj? Pustite vi pojedinačne posmatrače što daje izjave. Pa nekada daje zvaničan izveštaj. Zvaničan izveštaj posmatračke misije OEBS. Pa evo čekamo te zvanične izveštaje. Jel tako, čekamo, još ga nemamo. Nemamo. Ali će se on uslediti. Pa pretpostavljamo da će se pojaviti. Znate, vi na svakim izborima u Evropi danas možete uvijek da konstatujete neke nepravilnosti. Znači, izbori u Italiji, da vidite na što to liči, u Nemačkoj takođe, to je katastrofa. To je potpuna katastrofa po nepravilnostima po svemu, ali... Ali nešto u Hrvatskoj, na Kosovu, nešto ne primećujemo. Da ne govorimo o američkim izborima. To je tek skandal, mislim na što to liči. Dobro. A izvinite, ako ne smeta da Albin Kurti, da mu su mogući da glasa u Tirani, na albanskim izborima, pa o čemu se pri ljudi ovde radi? Pa to je problem. To je licemerje. Ali to je licemerje. Pa nisu mu Nemci to, nego Albanija. Nemci su mu to mogući. Pa to je najgore licemerje na svetu. Glasu, čuje, glasu. Ali vi podržavate da on glasa u Tirani? Pa ako, on je Albanac, ja nemam ništa protiv da glasa. E, znači vi ste za to. Ja nemam ništa protiv da svi... Znači vi ste za veliku Albaniju. Ja sam veliki pristalica. Jer vi iz toga izvlačite kontekst da on podržava veliku Albaniju. Ja sam veliki pristalica da svi Srbi iz Republike Srpske, iz Crne Gore, iz Hrvatske mogu da glasuju našim izborima. Ne, ne, poenta je ovde, znači vi podržate... To je nešto, mora se menjati zakon. Čekajte, kad govorite o tom glasanju, Vuletiću, ne, moram da vas prekinem. On je pripadnik albanske nacionalne manjine u Srbiji i nema ništa protiv da glasa nikom izborima u Albaniji. Vi potpuno razumete težnju i želju, recimo, nekog veliko-albanskog projekta i nemate problem sa tim nikakav. Nemojte da mešamo. I da Albanci Crne Gore mogu da glasaju. Ja nemam ništa protiv da on kao pripadnik albanske nacionalne manjine u Srbiji ima pravo glasa u svojoj matičnoj državi Albanije. Što onda uopšte pominjete njega kao primjer? Pa zato što se nama spočitava da ne sme Srbin iz Republike Srpske da glasa, a ovaj sme kao... Nije, ma niste upravo. Pa nemojte, molim vas, to je pametno. Samo, izvini, Đuka, samo jedno pitanje. Gde je glasao jedan od nosilaca liste Srbije protiv nasilje? Miroslav Aleksić. Ne znam na kome. U Beogradu, ja mislim. Miroslav Aleksić. Ne, u Trsteniku. U Trsteniku je glasao. Ili izgubio izbore u svom rodnom mestu, počekuj. Koliko vidim, jeste. Nemojte dalje ništa, gledalci, to treba... A živi u Beogradu. Pa ne zastupaj mi Aleksića. A živi u Beogradu, a malo pre govorite da smeta varijanta... A gledajte, ali on živi ovde možda kod... Kod koga? Izremljenom stanu. Pa i neki Srbin iz Republike Srpske živi u nekom izremljenom stanu. Ali znate koja je razlika? Miroslav Aleksić je znao adresu gde treba da ode glasa, ovi nemaju pojma gde treba da idu, pa ih stave u autobus, pa ih glasa. Valjda znam gde mu je kuća u Počekovini. Znači, Milorade, vi da imate
Kako ne bi znao? A kako ovde iz arene niko nije znao? Pa možda je prijavljen kod nekog drugog, možda je gazda... Kako ovde od njih niko nije znao, a vi, evo, vi ste... Prvo nije tačno da ti ljudi nisu znali, znači, nego ljudi nisu znali prevoz kako da dođe, ma nije tačno, mislim, to je bezvezno. A inače, i ta priča, pošto stalno pričaju, nama spočitavaju, kaže, neregularni, zato što imamo neke paralelne spiskove, nemamo nikakve paralelne spiskove, mi imamo spiskove naših sigurnih birača. I naravno to ćemo uvek imati. Sigurno glasa, odnosno kapilarno, svuda, lepo. I naravno da vodimo evidenciju ko nam izašao, kog treba da pozovemo. To je manje važno, ja se s tim slažem. Imamo i call center, zamislite. A inače, radili smo i kampanju u Republici Srpskoj. Znači, radili smo i kampanju i u Republici Srpskoj. Ne, ne, ali trošite vreme sa tim stvarima koje su u redu. U redu imati spisak sigurnih glasova, u redu imati call center, ali ne ovakav kakav ste vi imali. Imamo odličan call center. Ne, vi imate. U redu je da ga imate, ali ne da tako što zloupotrebljavate javne resurse. Ma ništa nismo zloupotrebljavali, nemate. Takav call center ne. Ali, imati spisak sigurnih glasova, nemoj trošimo vreme oko toga. Nama se to spočne stranka, imaju paralelni spisak. Znači, šta rade na štandovima kad skupljaju tamo ljude okolo, sabere ih, uzme telefon, pa ga zove kasnije. Ali da ne trošimo vreme na to. Ovo su bitnije stvari o kojima pričamo. Dobro, da li je bitno šta kaže američki ambasador? Naravno da je bitno. U ovim izborima. Naravno da je bitno. Pa znate šta je rekao? Šta je rekao? Rekao je, doslovce ću da citiram, nadam se, ne mogu da zapamtim, nadam se da ćemo svi nakon svega moći da se odmorimo sa svojim porodicama i da uživamo u novogodišnjim i božišnjim praznicima. Ali niste sve pročitali, rekao još nešto. I da ga raduje saradnja sa novom vladom. I sa budućom vladom. Ali još nešto je rekao. Rekao je da treba manjkavosti da se utvrde. A, znači rekao je to. Ne krijem ja ništa. Znači, mislili ste da ja ne znam šta je rekao. A, pa mislili ste da ja neću sve reći. Pa niste rekli sve. Nisam pitao da niste rekao. Čekaj, a što nisi pročitao to? Da je rekao da mora da se utvrde. Zašto niste ne jednu zemlju. Ja da sam teo to da ne kažem, ne bi rekao. Evo ako, navedite mi jednu zemlju na kugli zemaljskoj gde su izbori savršeni. Da. Uvijek imate negde neku manjkavost. Ali nemaš, Đuko, ljude na ulici. Šta, nemate glasanje putem pošte za Bajdena? Ne, nemaš. To nema. Nemaš ljude na ulici. Evo, Kurti pobedi ove sve... Ovo je problem što ovi ljudi, znači... Niko se ne buni tamo. Ovo je problem što su ovo aktivisti... Ovo je prvo problem što su ovo antifa aktivisti i anarhisti neki. I najvećim delom je problem u tome što je ovima propo biznis. Znači, govorimo o United Media i to je suština zašto oni demonstriraju. Apropo ovoga, jel ponavlja se sada, ponavljate se sada oko toga antifa. Pa mi ti kaže kako jeste, šta? Ali ste napisali jedan zaista... ne znam, neću da upotrebljavam tešku reč, ali totalno neprihvatljiv tweet o Hamasovim grupacijama koje će da blokiraju Beograd. Ne, nisam. Nego se onaj dečko je vezao zelenu maramu, kao i ona Greta što je vezala isto zelenu maramu. I gde ste vi videli tu Hamas, izvinite? Pa ne, znači, meni to delo, i delo ovo onako je rekao Hamas u akciji, ali evo ja se čoveku izvinjam. E pa tako, izvinite se. Ne, izvinite se. Ali je delovalo stvarno tako. Ne, vidite, ja sad ozbiljno govorim. Nisam ko je čovek, mi interesuje, mislim, ali... Ozbiljno govorim, ne treba da koristite Twitter na takav način. Dobro, evo. Stvarate lošu atmosferu. Znate li šta su nama sve napisali na tom Twitteru? Pa pustite šta su napisali. Kako pustite, pa čekajte. Pa ne, ali ne morate i vi. Znači, ako vama neko nešto... Pa kako nije loše da kažete da su studenti Hamasa... Pa nije on student, mislim, dajte mu, prvo on sam kaže da nije student, on je ekološki aktivista. Nema veze, ali vi ste napisali... Pazite, on napiše na svom Twitteru da on nije student. Oni ga deklarišu da je student. On čak vodi studentsku organizaciju. Nemojte sada da relativizujete izvinjenje. Pa čekajte, ono manju ljude, mislim. Izvinili ste se, to je u redu. Dobro je, sve. Izvinjavam mu se, evo znam da nije pripadnik Hamasa, definitivno, i molim lepo. I trebalo bi da osudite Hamas za terorizam. Ali da imaju metode radikalne borbe, da, to svakako imaju. Ne, ali nemojte, znate, tako je i Patrijarh 2011. rekao u Crnoj Gori. Sećate šta je rekao? Kaže, ovde je režim gori nego NDH i Milo Đukanović je gori od Palemića. Pa nije baš bio daleko od istine. Pa kao, evo sad vi isto koji bi osmislili. Pa dobro, to je stvarno glupava izjava da glupava. Pa gledajte, ali time vi amnestirate Pavelića. Pa da, to je u korist Pavelića. Ja hoću da kažem da se taj režim tamo tako ponašao. Pa ne možete da hoćete tako politiku. Pa nije imao Jasenovac, ajde pustimo sad glupu. Nemojte to, ljudi da govorite. Pokojnije, nego ovo da te pitam. Ima li nešto zbog čega si radostan na ovim izborima? Pa zbog čega bih bio radostan? Ne mogu da budem radostan što sam konstatovao što kroz atmosferu... Ima li nečega što te ne čini tužnim? Čovjek je rekao u startu da je nezadovoljno. Iskreno, nema. A to što su neki ostali ispod cenzusa?
Pa ne može da me raduje to. Mene bi mnogo više radovalo da ta politika doživi poraz, a da li ispod cenzusa Boško Obradović, Vuk Jeremić, a pređe Nestorović zajedno s Naprednom strankom je manje meni bitno. Ja nisam ličan u politici, bitan mi je... Ne govorim zbog politike. Sad je Nestorović pa nema, li, pa, nema politika je ista. Nestorović je na prošlim izborima podržao Boško Obradović i zato ovaj napravio rezultat. Je li tako bilo? Prema tome, ta politika je meni problem, a ne ljudi koji je vode. Ljudi manje više, ne mogu da budem ličan. Znači, a nije se Marija Zaharova slikala sa Nestorovićem nego sa Boškom Obradovićem? Kakve veze ima Nestorović juče dođe sa bedžom slova Z, je li tako? Jeste. Je li bio u emisiji? Jeste. Šta će mu Zaharovo ime Z na reveru? Nemojte, znači... Pa bitna, bitna je Zaharova. Bitna je politika. Mada pa pevala je Zaharova i sa Dačićem u Guči, pa šta je uradio i Dačić? Hoću da vam kažem da je poenta da izgubi ta politika. Mnogo ste ljuti. A ta politika mora da doživi neki preokret u Srbiji da bismo mi nešto... Ali ne može ako politika dobije, tako dobije glasove. Moram da ovde sad istaknem jedno čuđenje. Ako njima dole, ne znam, Zaharova je važna ili neki ruski političar, vidim gospodin Nestorović kaže njemu Šojgu, brati, slično, okej, sve super, nije sporno, ali ovima dođe Viola von Kramon pa ih podržava. Nas ne podržava niko njih. Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen, daj, svi oni podržavaju ovu drugu stranu, nas ne podržava niko, nas narod Srbije podržava. Kako da ne? Građani Republike Srbije fino izađu i zaokruže one koji se bore za srpske interese i za interese građana Republike Srbije, a ne da se bore za interese Viole von Kramon ili ne znam ili Šojgua, mislim, potpuno van pameti. Jer Nestorovićeva lista potopila ove desničare. Da, samo se prelilo malo glasova sa Boška Obradovića i Dveri na Nestorovića. To je isti korpus ljudi, kao što se malo prelilo sa SPS-a na SNS i to je to. Tako da to radi se o istom korpusu ljudi koji, nažalost, na takav način gledaju politiku Srbije i ja zbog toga apelujem na ostatak opozicije. Neophodno je politiku menjati, jer da imamo 34, 20 poslanika u skupštinskoj danas sali koji podržavaju ovo što ja pričam, mi bi imali Srbiju drugačiju. Drugačije bi međunarodna zajednica razgovarala i sa Srbijom, imala bi sa Kimi na neki drugačiji način da popriča. To je suština. Jer ne može se Vučić pobediti tako što ćemo saberemo sve koji su protiv njega da stanu na jednu listu. Ja vam tvrdim, takva vlada, evo, možda to nije popularno i ja sam loš političar, ali takva vlada bi bila gora od Vučićeve vlade. Zato što je nemoguće na takvoj politici opstati i bilo šta uraditi. Šta znači tehnička vlada? Hoćemo godinu dana da zamrznemo sve političke teme. To je ne postoji kako hoćemo, te ko će biti ministar inostranih poslova u tehničkoj vladi? Da li Vuk Jeremić ili Ponoš ili Lazović? Neki profesor univerziteta. Nema kakav profesor univerziteta. Pa to je tehnička vlada. Ma tehnička vlada, tehnička vlada. Ali zašto? Mora dobiješ podršku u skupštini za to. Zoran, a šta ćemo da radimo? Hoće nestati problem Kosova, hoće nestati problem koji imamo, koji Dodik pravi u Bosni i Hercegovini, hoće nestati to. Ne smije da nestane. Hoće nestati ti problemi. Ko će se baviti time godinu dana? Dodik pravi? A kako ne pravi Dodik pravi? Dobro, to je, imaju tamo ko je zadužen. Ja samo o tome govorim. Mora da se... Ja mogu samo da mu se zahvalim. Vučić mora politički da se osvaja, a ne lično, personalno prebrojavanjem. Tu ne može da se dobije. Čekaj, jel ti sporiš da je u tih, koliko ima, 12 godina već vlasti SNS-a, da je Srbija nije napredovala osim unazad dve godine otprilike na evropskom putu. Evo ja ću da kažem potpuno iskreno. Ja sam podržao potpisivanje Briselskog sporazuma. Nikada nisam nazvao Vučića izdajnikom što je to potpisao, za razliku od mnogih iz opozicije. Ja mislim da je to jedna od najboljih stvari koje je uradio. E sad, što je on kasnije to relativizovao, što je to odustao od toga, što je od 2000 otprilike 15. 16. okrenuo ponovo ćurak na drugu stranu, to je između ostalog i njegov problem zbog kog ne može da postane državnik, nego može da ostane samo ovako lokalni političar koji je zamajavao svoj narod 10 godina. Ali i dalje ima podršku Evropske unije. Nema on podršku Evropske unije kao takav, nego evropska... Pa dolaze, otvaraju firme... Ne, reći ću vam, Evropska unija... Iz Rusije beže... I njih smo prinudili, izgleda. Evropska unija i Zapad očigledno jako dobro poznaju naše društvo, pa tako i politički establishment. I njima je očigledno dovoljno da mi ne pravimo veće probleme. Da ne pravimo haos u regionu, kao recimo kada učiteljica ima delikventa u odeljenju. Razumete? Pa ga stavi u poslednji red i kaže...
potapše ga, e, dobar si, nemoj samo praviš veće probleme. Ali ja moram govoriti na ovo. Biće dvojka, prolaziš sigurno. Zašto Vučić jeste državnik? Evo vidite, pazite, mi smo jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusije iz Evrope. Pa kao što vidite, niko iz Evrope nije otišao od Srbije, nego naprotiv, dalje nastavljamo taj evropski put, dolaze njihove firme ovde, investicije, ide i kineski kapital ovde, i kineske firme dolaze ovde. I sa Kinom imamo najbliže odnose i misli da će Xi Jinping sledeće godine doći ponovo u Beograd. Kao što vidite, jedna mala Srbija sa takvim Vučićem koji nije državnik, u najgorim mogućim geopolitičkim okolnostima izuzetno lepo pliva. Čuvamo čak i vojnu neutralnost. Imamo sjajnu saradnju sa NATO i sa ODKB-om. Znači, apsolutno čovek koji je pomirio nekako istok i zapad ovde, mi se ne gadimo ni na čiji kapital. Kogod hoće ovde da investira, može. Da, a da li će... E, stanite. A ovo se premorilo kao da se ne gadimo. Mi ćemo se boriti za to. Predizborne emisije kao da će biti. Gade se kapitala iz Evrope. Znate zašto? Zato što... Da li će moguće biti ako uđe u poglavlje 35 evropski plan za normalizaciju sa Ohridskim aneksom i mi ga odbijemo u Polako skupštinu. Polako čekajte da razgovaramo. Da li će i tada dolaziti strane investicije? Ajte polako da mi prvo razgovaramo. I da li će tada uopšte biti Expo 27? Ajte da mi prvo razgovaramo. Vi volite sve to unapred. Znate, utakmica traje dok sudija ne osvira kraj. Znači imate zaostavno vreme. Polako, dajte ljudi da imamo kako će biti, kako će da bude finalna ta versija, mislim. Morate da idete sa svakim od njih da razgovarate o tih evropskih političara, da pričate, da lobirate, da svašta radite. Finalna verzija je gotova. Pa, polako. Nikada nije gotovo dok ti se to baš ne... Oni neće pre vremena da odbiju plan, jer bi onda morali s Nestorovićem u gradu. A možda neće pre vremena da ga prihvate. Pametni ljudi, pametni ljudi igraju utakmicu do kraja. Znači, dok sudija ne odsvira kraj. A ovde traje i traje još u tešnici. A šta ako sudija... A šta ako sudija je nepošten? Pa znate, u svim tim rečenicama svih tih raznih planova, svega, jedan zarez može sve da promeni. Tri tačke neke mogu sve da promeni. Ali za ovog plana su stale 27 država. Slaže se, ali... I nema menjanja. O tom potom, da li nema menjanja. Aj polako. Aj polako. Zorane, prelaziš na temu, a vidi šta je tema na polaku. Lepo piše, šta se desilo na izborima, a šta nije. Pa desilo se da se o ovome nije uopšte pričalo na izborima, moralo je da se priča, jer su, i to je prevara. U predizbornoj kampanji. Tako je, pa i to je bila prevara u predizbornoj kampanji. A ovo ispade kao predizborna emisija. Ne, ovo je vaš razgovor. Ali gledajte, ali i to je prevara u predizbornoj kampanji. Na izborima su ljudi upravo dali podršku... Ljudi nisu znali zašto glasaju. Ali čekajte, kako onda prodareni građani daju glas? Pa zato što ih lobotomira, nacionalna frekvencija, lobotomiraju ih oni 10-12 godina. Ali to je strašno što neko misli su ljudi glupi. Pa nisu ljudi glupi, ljudi shvate, razumiju. Pa nisu glupi ljudi, nego ih neko bombarduje decenijama sa nekim... Pa bombardovali su nas 99. Lažima i bombarduju decenijama i naravno da su ljudi sluđeni potpuno otupalo društvo. Ljudi šta vam je? Ako ti kažeš preko, evo recimo da imaš monopol u izveštavanju ili dominanta u CIA i kažeš živite dobro, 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 kako možeš ti ljude da natraš da žive dobro, da pomisle da žive dobro ako ne žive dobro. Da li zaista mislite da... Drugo je kad kažeš da su tvoji, ako imaš plave oči, da tvoji braci su osamljeni sa vanzemaljcima. Da ozbiljni ljudi, ozbiljni političari koji se bore za interese sobstvene države i da dolazite u situaciju da se razgovara o sudbini vaše zemlje, da ćete vi baš otvoreno u medijima da kažete o svemu šta ćete da radite. Pa to tu stvarno nema nikakvog smisla. Znači morate da budete vešti u tom. Nemoguće je na takav način samo posmatrati. Ljudi znaju kako žive. Nije to sporno. Veoma dobro, pokazali su izborima. Ali je poenta da se da politika za narednih 5 godina, 10, kako će živeti. A kako žive ovde dobro, vidimo da je 70.000 godišnje... Mi smo lepo rekli... 70.000 ljudi godišnje najpotentnije stanovništva ode na zapad. To nije tačan podatak. Je tako dobro živo. To nije istina. Ali kako će živeti? 1400 evra će biti prosečna plata 2027. godine. Naše obećanje, ako ne bude ispunjeno, ljudi će raskazati. Interesuje. Hvala vam, bili su ovo, poštovni gledalci, bili su ovo Zoran Vuletić, ako se ne varam, jer tako, i Vladimir Đukanović. Gospodine Vuletiću, priznajte da ste imali najviše vremena od kad gostujete za sada. Priznajem. Konačno nešto da se složimo s vama. Priznaješ da u principu ovo je ličilo na predizbornu kampanju, a ne postak izbor. Pa ličilo, očigledno, neko još u kampanju. Hvala vam puno i nastavljamo emisiju.